pesma kao lek. Pesma kao lek. Zaborav sve leči, a pesma je najlepši način zaborava, jer u pesmi se čovek seća samo onoga što voli. Autor i voditelj emisije Goran Milošević. A ja sam tu, dragi prijatelji, da vam pesme skromno najavim, preporučim i pre svega na zdravlje prepišem. Pesma kao lek. Dobroveče, dobri ljudi, dobroveče, narodnjački svete sa dugine planete. Kretoh pesnički ne bez razloga, jer ovo će, dragi moji prijatelji širom sveta, biti veče, ajde da kažem, romantike i akustike. Za romantiku će se pobrinuti diva naše narodne muzike, blaženo počivša Vera Ivković. Ovo je emisija pred svega Veri u čast, a za ovu akustiku pobrinuće se, mogu slobodno da kažem, moj dugogodišnji prijatelj i komšija i saradnik, sin i Vere i Danila, Vlada Živković. Vlado, prvo jedno veliko dobro veče i dobrodošao u emisiju. Dobro veče, bolje vas našao. Ajmo na ti, naravno. Znači. Evo, kao što rekoh, bit će to veče romantike i akustike. Za romantiku će se pobrinuti Vera, a za akustiku doveo si jedno veliko pojačanje, ili tako? Jeste. Evo da kažem odmah na početku, imat ćemo, da kažemo, mini ansambl, ili tako? Da. To je ansambl ovaj... Slobodno pusti glas i približite malo mikrofonu. To je ansambl od 4 člana, to su moje kolege sa kojima radim trenutno u Skadarliji, u restoranu Velikoj Skadarliji. Ovo je Velikoj Skadarliji. Da. I kolega harmonikaš Dragan Petrović, dugogodišnji umetnik. Jeste, na instrumentu. Koji je u stara dobra vremena naše diskografije snimio čak i jednu ploču. Jeste. Da si bi rekao da će doći u emisiju, ja bi i pokazao, ali nisam znao ko će svirati. Zaista svaka čast na odabiru harmonikaša, dobro, ko će svirati klarinet. Čelim na moj... svira moj mlađi sin, Miodrag. Je li tako? Zvani Miško, ovako. Da. Poznatiji u celom svetu i u dva sela više, da, kao Miško, jeste. Dobro. Zatim kontrabas moj dugogodišnji drug, školski drug, Peđa Avramović. Isto tako, zajedno radimo i nastupamo. E sad, to kad kažeš kontrabas, ovaj stari sve to bolje ovako razume kad se kaže mečko, da? Da. Jel da? To je narodski izraz. Dobro. I ima li još koji član u toj postavi? Pa, naprimjer, gitaru ko ja. Se svira. Da, gitaru sviram ja. I to je to. I sve je sama, sama akustika. Da. Eto, poštovani prijatelji, dakle, u ovoj večeri romantike i akustike da krenemo baš onako, moram priznati, i prilično setno, a kad je seta ova naša boemsko-tamburaška u pitanju, ima li lepše pesme za početak druženja od pesme Ide Lola iz Indije, koju će Vera otpevati uz tamburaš. Dobro večer i dobrodošli u spomeni čast Vere Ivković. Pesma kao lek. Ovo je emisija, poštovani prijatelji, čiji je cilj da se ne zaboravi velika diva naše narodne muzike Vera Ivković. Sad da krenemo od samog početka, Verino odrastanja. Ajde da kažemo, Vlado, da kroz Verine, da kažem, vene tekušu mladijski geni. Da kažemo da je rođena u samom centru ili na početku Šumadije ili na početku Ibarske magistrale, kako bi se reklo, da u bolnici u Lazarevcu. Tako. Međutim, njeno odrastanje je vezano za jedno egzotično selo. Kako se zvaše to selo? To selo se zove Jajčić i nalazi se kod Ljiga, 4 km od Ljiga. I znaš kako sad, ono, obično se, kad mi dođe neku emisiju, hvali time, znaš, ja sam počeo ono da sviram svirače čuvajući ovce, pa neko kaže da je išao u kulturno-umetničko društvo, neko kaže da je propevao, ne znam, kad je prao veš na nekoj reci. Da. Arsen Dedić mi je, na primjer, pričao u radio emisiji, ja pjevam samo da mi prođe vrijeme. Kako je Vera propevala? Da li ti je pričala? Pa ona je propevala... Mislim, kod svih je taj slučaj od malih nogu, ja ne znam tačne godine, ali ona i njen rođeni brat,
moj ujak Žika Ivković. Da. Njih dvoje su, eto, kao mali. Niko nije navodio godine kada se pričalo o tome, ali kao mali su počeli da pevaju i bili su, tako da kažemo, atrakcija. Seoska atrakcija, da. Da. Bilo je svima zanimljivo da ih slušaju, da ih gledaju. Jeste. Oni su volili da pevaju, pevali su izvorne narodne pesme tada u to vreme. Inače, samo da kažem da je Žika Ivković Verin mlađi brat, je li tako? Da. Da. Mlađi, za one koji ne znaju, koliko je mlađi? Godinu, samo godinu, vidiš, ja sam mislio da je mlađa više. Ona je bila 49, a on je 50. A on je 50. godište. I evo odmah na početku da te pitam, pošto će me to svakako pitati sad posle ove emisije prijatelji na, kako se to kaže, društvenim mrežama, Žika Ivković je, da kažemo, godinama u Nemačkoj, je li tako? Jeste. I ja očekujem, čim se vrati, što bi rekao naš narod, za stalno, u našu Srbiju, da dođe u moju emisiju. Tako. Za sada ćeš mu preneti samo najiskrenije pozdrave. A mi ćemo sada, poštovani prijatelji, da čujemo antologijsku pesmu koju je Vera Ivković, ja bih rekao, onarodila, iako je to narodna pesma, ali zahvaljujući Verinoj interpretaciji, ova je pesma još onarođenija, to je ono čuveno, moj Dragane, što me zaboravljaš, i sad vi očekujete da to peva Vera, međutim, večeras će u ovoj emisiji tu pesmu otpevati Verini, naravno Danilov unuk, koji s ponosom nosi dedino ime, da kažemo Danilo Živković, obično se kaže junior, ali ja mislim da je on već prerastao te godine, jel da, da bi bio junior, jel tako? A jest, podano. Podano. Moj Dragane, što me zabora. Danilo Živković i ansambl Lira. Pesma kao lek. Emisija Pesma kao lek na televiziji Duga Plus u spomeni čast legendarne Vere Ivković. Vlado, odrastanje sa takvim umetnicima kakvi bejahu i Vera i Danilo, s jedne strane je slatko i lepo, nekako kuća je, pretpostavljam, bila puna kao, kao roj pčela. Jel možemo tako da kažemo? Pa možemo. Skoro kao roj. Jeste. Ponekad je baš bilo dosta ljudi, uglavnom sve su to bile naše poznate, istaknute ličnosti sa estrade. Radili su, sarađivali su, pripremali nove projekte, tako. Jeste. I koliko sam ja načuo, pazi, ja nekako, znaš i sam koliko sam informisan o, da, o svetu narodne muzike, Vera Ivković je jedno vreme vodila dnevnik i u tom dnevniku, negde iz 78. godine, koji je objavljen čak i u to vreme legendarnim TV novostima, Vera je pričala da je žarko želela da dobije, eto, to prvo dete sa Danilom, i kad si se ti rodio, pre dosta godina, jedna njihova legendarna tezga u Kragujevcu gradu će se pamtiti po tome što su te uprtili tamo negde na Zvezdar i stavili na zadnje sedište auta, što bi rekao Goran Bregović, u jednu korpicu sa pelenama. E sad, sa ove istorijske distance ja se pitam, da li se sećaš toga? Ili si bio mnogo mali? Biće da sam bio mnogo mali. Kad sam imao dva meseca. Od prilike tako, da, jeste. Kroz život i kroz karijeru, priznaćeš sa ove istorijske distance kad pričamo o samoj Veri, ona je retka koja je, da kažemo, dostigla sam vrh u svom zanatu, u svom pevanju, bez jednog skandala, ja mislim, kroz celu karijeru. Tako. Naći neki članak negativan o Veri Ivković, evo, pokušajte svi vi koji se time bavite, svi vi iz realitija ili žute štampe, neće vam uspeti zato što Vera Ivković nije tome davala povod. Jel možemo tako da kažem? Pa možemo, stvarno, ja se ne sjećam da ikada nešto pisalo. Danas stvarno ima dosta te štampe. Jeste. A Sabor je, ja mislim, jedan od prvih. Pa u to vreme, praktično, da, jedini, da kažem, specijalizovan list za narodnu muziku. Da, negde tako u prvoj polovini 80-ih se tad se pojavio, ali stvarno nikada nije bilo nikakve polemike oko toga i nekih negativnih tema. Jer Vera prosto svojim životom nije davala povode, ali tako? Da. Pa evo, kada smo čuli prvu numeru večeras pozdravnu sa tamburašima, sada ćemo čuti kako pevačka diva peva uz trubače, i to uz trubače Miće Petrovića, snimila je ceo jedan album, tamo negde 90. godine prošlog veka, sa biserima srpske narodne muzike, a sa trubačima legendarnog Miće Petrovića. Ja sam za večerašnje druženje odabrao pesmu Valjevska podvala. Thank you.
Pesma kao lek. Nastavljamo druženje u emisiji Pesma kao lek. Goste za početak, Verin i Danilov sin i također vrhunski, da kažem, muzičar, gospodin Vlada Živković. I evo, da dotaknemo još jednu temu kad je Verin profesionalizam u pitanju. U to vreme čuvena je strada, čuveni Mumin, okupljanje pevača. I sad, šta se desi, na primjer, ako neko zakasni? Šta se desilo, Veri Ivković? Pa, recimo, jednom prilikom sarađivale sa orkestrom pokojnog Žarka Josipovića Škule. Jeste. Oni su dosta... Svirali ovako zajedno i turneje, da. I festivale, jel da? Jeste, to vreme. Pa i na pločama je svirao Škula. Da, na nekoliko ploče je svirao. Svirao, recimo, na albumu Šta će mi Šalvar, eto, to je jako zapaženo. Legendarna pesma, naravno, i ploča, baš tako. I oni su dosta sarađivali, u to vreme je bilo dosta i posla, putovalo se po celoj Jugoslaviji. Konkretno, ovo je bila neka svirka, neki nastup negde u Srbiji, unutrašnjosti Srbije, i uvek su imali dogovor da se čekaju određeno vreme. Škula je imao kombi, cela ekipa išla sa kombijem, i pevači, i muzičari, i je zakasnila. A oni su otišli, jer je kod Škule to, i on je to strogo poštovao. Znači, kreće u dogovoreno vreme i to je to. Tako da je pokojni tata mora da je vozi. Da bi stigao na vreme i da bi ispoštovala publiku. Jeste. To se zove profesionalizam. Bravo. E sad ćemo, poštovani prijatelji, da čujemo još jednu pesmu koju je opet, da kažemo, narođenu, ali ova pesma malo zvuči sevdalijski i mnogi čak i misle da je to izvorna tamo negde bosanska pesma, možda s kraja čak 19. veka, međutim, srećom, zna se autor pesme Bere cura plavi Jorgovan. Tu pesmu je napisao, po meni, najveći sevdalija 20. veka među autorima, slavni Jozo Penava. Za one koji ne znaju i za one koji tu pesmu potpisuju sa 3x-a, to ono kad ne znaš čija je pesma, samo daješ 3x-a, ili da? Međutim, ja ću sada uputiti ljude da proučavaju lik i delo Joza Penave, jer on je napisao neke od najlepših novokomponovanih sevdalinki 20. veka. Vera je to interpretativno, da kažem, zapečatila, a vi ćete čuti kako to večeras peva Danilo Živković. Pesma kao lek. Vera Ivković za sva vremena. Vera Ivković je, za one koji ne znaju, ajde da kažemo po diplomi, po papiru, medicinska sestra. Tako, tako je. Da li se sećaš možda nekog njenog iskustva kao medicinske sestre i jel uopšte ima nekog staža kao medicinska sestra? Pa nema, ona je završila školu, znači, ali... Znači, samo završila? Da. Srednju medicinsku? Srednju medicinsku, ali u toku školovanja ona je otišla na audiciju u Radio Beogradu. Bila je primljena, jer u to vreme se postajalo pevač tako što se polagala audicija u Radio Beogradu. Znači, prvo postaneš radio pevač. Da. Prvo te čuje Carevac ili Radija Šarević, da on nešto vrediš, da? Pa tek onda snimaš ploče. Tako. Kasnije ćemo pokazati te ploče. Dakle, Vera Ivković je pre nego što je počela da snima ploče, to hoćeš da kažeš, prvo položila audiciju na čuvenom Radio Beogradu. Jeste. Jel ti pričala možda ko je bio tamo u žiriju, na primjer? Ili... Ja, nije to stvarno. Ja mislim da je to bila 66. a koliko se sećam, car je umro 65. Znači, ipak nije bio Carevac. Pretpostavljam Jašarević. Jašarević je onda vodio. Pretpostavljam, da. I 67. je već snimila prvu ploču i tada je počela zvanično da peva. Tako da je to nije... Ti vidiš ovo more ploča ovde, a? Ili možeš ti da veruješ da je sve to verio? Pa verujem. Da, čudo jedno. I još večeras čak nisam stigao da izvučem duetska, i duetskih ima oko desetak ovih malih i dva LP-a. Čak je, čini mi se, snimila i jedan album sa dečjim pesmama, koliko sećam. Jeste, to je bio jedan vrtić, Plavi šuperak. Jeste. Koji je kod nas u kraju i tako. Tada je sestra pokojna bila u tom vrtiću. Da. A u nastavku druženja, poštovani prijatelji, evo sada sam odabrao opet kao kuriozitet Vere Ivković da vam pustim pesmu koju, pa možda 90% vas, televizijskih gledalaca, gotovo nikad nije čulo u interpretaciji Vere Ivković. To je ono legendarno Moj Dilbere, kud se šećeš. E sad, jeste da je tu pesmu, ajde da kažem, u nekom modernom smislu zakucao za sva vremena Safet Isović, ali mnogi ne znaju da je Vera Ivković tu pesmu i tu ploču snimila 13 godina pre Safeta. Dobro ste čuli, Vera je to snimila 75. godine sa Radojkom Živković, a Safet je to snimio 88. godine uz maestra
Omera Pobrića. I sada ćete čuti kako glasi pesma Moj Dilbere u jednom totalno drugačijem, rekao bih, i duhu i ruhu i aranžmanu, pa čak i sa drugačijim tekstom. Mislim da ovaj tekst, Vlado, ne znam da li se slažeš ti kao ovako, da kažem, čovjek od iskustva, ovako i tezgaroškog i sviračkog, čini mi se da ovaj tekst najizvorniji što ga je Vera snimila. Ne znam da li se slažeš. Pa slažem se. Je tako? Jeste. Razlikuje se dosta od... Dosta od ovo Safeta. Samo što ga je Safet nadogradio sa onim... Ah! Da. Pa dobro, to je ipak manirski. Apsolutno, apsolutno. Pesma kao lek. Kao što rekoh, poštovani prijatelji, večerašnja emisija o blaženo počivšoj Veri Ivković bit će drugačija nego sve moje druge emisije o našim pokojnim velikanima. Zašto? Zato što me sa legendarnom Verom Ivković vezuje dugogodišnje iskreno i prijateljstvo i komšiluk i pomalo i saradnja. I još nešto. Važim za nekoga ko je 30 godina ne samo prezenter lepe narodne muzike, nego boga mi i pomalo kritičar i pomalo analitičar. I na ono teško pitanje svakom autoru i voditelju, ko je za tebe najbolji pevač svih vremena narodne muzike, barem kad su dame u pitanju, ja uvek svih ovih 30 godina odgovaram, i pre nego što sam upoznao Veru, kao i Stopa, Vera Ivković. A zašto kažem da je najbolja svih vremena? Zato što je tehnički i intonativno savršena, a u sve to, rekao bih, ima ukrase, ili što bi rekli ovi moderni muzičari, neke šećere i začine koje nikad i niko nije imao. Njeni ukrasi kojima bi se ponosila da je živa su sa mnom ovde u studiju. Prvo, njen unuk Danilo Živković, jedno veliko dobroveče, dobro mi došao. Bolje vas našao, hvala što ste to tako divno sručili. Možemo slobodno i moj bratija da se oćemo sasvim ponosno. Drago mi je što je tako, a taj tvoj brat je Miodrag Miško Živković. I tebi jedno veliko dobroveče. Dobroveče, hvala na pozivu puno. Pa evo ovako, vaš otac je pomalo i najavio jednog i drugog, pošto ste vi mnogo mlađi od mene, ja ću se vama obraćati naravno sa ti da bi bilo što spontanije. Dakle, jedan i drugi ste imali na koga da se umetnete, što bi rekao našto. Je li tako? Mogu tako da kažem? Možete slobodno. Pa jesmo, imali smo stvarno tu sreću i mnogo puta u šali nas dvojica kažemo sreća pa na majku tu stranu nismo povijek. Jer ona nije baš vična u tim stvarima, ali što se tiče ove druge strane, baš sve. Vlada je predstavio ovaj naš mini ansambl i u tom ansamblu i tvoj brat, i sad ću ja tebe odmah da pitam, pošto znam da si već kao, što bi se reklo, vokalni solista, da. Ili kako neki mangupi kažu, sokalni volista, pomerio standarde, jesi li se nekad u životu možda i sam latio nekog instrumenta ili si to za sva vremena ovako batalio? Jesam, latio sam se, trenutno sam batalio i hoću da se malo vratim. Ja sam završio nižu muzičku, klavir, pa sam menio na trubu. Trubu sam svirao 2 godine i to sam nešto menio i jako mi je krivo što sam prestao. Mislim, počeo sa pevanjem, ali s tim prestao i hoću da se vratim malo na tu stranu, jer mi je žao da zapostavim takvu stvar. Instrumentalnu karijeru. A ovaj instrumentalista se latio, boga mi, jednog vrlo teškog instrumenta koji se zove klarinet. Tako je, na tatin nagovor. Svaka čast, imat ćemo prilike odmah sada da se uverimo kako to zvuči, opet uz ansambl, hoćemo da kažemo, Vlade Živković ili Dragana Petrovića, ili... Kako god. Da, je li ima zvanično neki naziv taj ansambl? Znam da rade u... To je bolje da pitate. Ima, da, to je bolje mene pitati. Pa to je član, to je ansambl, Lole se zove u stvari. Lole? Da. Dobar naziv. U principu, znači, rekao me tata, to je ta ekipa, to su ti članovi koje ne menjamo, stalni, tako da, I moram priznati, zaista i zvuče i deluju baš onako starogradski, kao da sviraju u Skadarliju, u stvari kao da su rođeni. I evo sada ćemo čuti kako to zvuči u jednoj prelepoj pesmi. Najlepše je moje rodno selo, koju je Vera Ivković snimila 80. godina prošlog veka, Danilova kompozicija naravno, na reči legendarne Radmile Todorović Babić. Pesma kao lek.
U spomen i čast legendarne Vere Ivković, sa mnom u studiju su njeni unuci Danilo i Miodrag Zmani Miško. Čega se prvo sećaš kad se pomene reč Vera Ivković? Šta ti je prvo u nekim moždanim vijugama u srcu, u duši? Pa šta da vam kažem, sećam se bake, jer nje, koja je stalno sedela u dvorištu, ne znam koliko se Miško toga seća, sećam se i vas koji ste bili u našem, po dobrom delu detinjstva, jer ste bili zaposleni na u radio, ako se ne varam, da, kod dede. To smo tvoj deda i ja otvorili, znaš kad? Koje godine biš? 6. oktobra 2000. Završio se prevrat ovde u Srbiji, mi smo imali snage da se oglasimo, slušaj dobro, znači kad se razmišljalo da li će u Srbiji izbiti haos i kad se pitalo šta će biti posle 5. oktobra i svi su čekali 6. oktobar, tvoj deda i ja smo pustili radio sa vrha Zvezdara. Svaka čast. I to vrlo uspešno. Ti si tada obišto, sećam se, u dvorištu gore u Čingrinoj ulici. Igrao sam malo dole basketa, sećam se dobro tog koša, a mi smo gore bunarili ploče i nikad neću zaboraviti. Nažalost, Vera se još i tih godina prilično ozbiljno bila razbolela i popne se. Ja sam tada preneo bio trećinu ove svoje fonoteke gore u fonoteku Radio Zvezdare. I ona izlači one ploče, gleda i kreću joj suze, izvukla Bucu Jovanovića, malu ploču, a na njoj pesmara Širi ruke, o majko stara. I sad ću podeliti taj utisak i sa vama dvojicom i sa poštovanim gledalcima i slušalcima širom sveta, gleda Bucu i plače, i dok plače peva najlepše na svetu Bucinu pesmara Širi ruke, o majko stara. Eto, takva je bila tvoja baka. Neviđeno osjećajna i neviđeno emotivna, ili tako? Pa sigurno sam da i ti tako pamtiš, ali? Baš tako. A u nastavku druženja, poštovani prijatelji, evo da mi čujemo sada pesmu sa Verine ploče iz 80. godine prošlog veka, Sviđaš mi se, momče. Evo sad ću i sa vama dvojicom da podelim taj utisak. U nedostatku novih, a pravih narodnih pesama, vraćaju se te neke pesme koje su, na primjer, na pločama ovakvih pevačina bile B3 i B4. Totalno sporedne. Evo, na primjer, ova pesma Sviđaš mi se, momče, ja tvrdim, više se sada sluša nego kad je snimena pre 40 godina. Jeste. Skoro smo sa tatom pričali o tome i mnogo nam je drago što se vraćaju te stare stvari, jer sami smo svedoci šta se dešava i šta se pušta. I drago nam je da se to povratilo. Skoro, baš malo pre ste pomenuli njegovog oca, Dejan Petrović me kontaktirao i pitao me za Šuška se šuška, ne znam da ste čuli. Da, kako da uradio jedan ne, sasvim novi zvuk, je napravio i novu verziju koja je stvarno fantastična i ovom prilikom pozdravljam. I mnogo nam je drago i kad dobijemo poziv nečiji sa pitanjem i kad čujemo, stvarno je lepo. Svakako, a inače samo da kažem, kad si pomenuo tu Verinu, da kažemo pevačku ličnu kartu kad je novokomponovana pesma u pitanju, da je tu pesmu Vera i snimila sa trubačima 90. godine prošlog veka. Dakle, mnoge svoje pesme je Vera snimala i sa, da kažem, harmonikom kao udarnim instrumentom, ali ono gde je izdominirala najviše na svetu, to je, čini mi se, vojvođanska pesma. Jeste. I verujem da će se i Miško složiti, mnogi, na primjer, Veru smatraju da je, da kažem, rođena vojvođanka, tako? Apsolutno, više puta smo to čuli, da. Iako to nije slučaj nikako. Jeste, ali je toliko, da kažem, osetila vojvođansku pesmu kao malo koja vojvođanka. Jeste, ali ima tu još nešto. Kako da ne, kako da ne, kako da ne. Mislim da je deda imao neverovatan, nepogrešiv osjećaj da napiše pesmu onom delu zemlje baš gde on hteo. Recimo crnogorske, napisao je kao da je rođeni Crnogorac, pisao što se malo obraz. Tačno, a opet vojvođanski je pisao sasvim na jedan način. Lola iz Inđije. Da. Ili Veli meni moj komšija Stevo. Naprimer, malo ljudi zna da je tu pesmu Veli meni moj komšija Stevo, to nije izvorna pesma. To je Danilo napisao i melodiju i reč, za one koji ne zna. Jeste. Ima jer čak je jedna anegdota. Kako da ne, kako da ne. Simpatična. Anđelka je dolazila, Godarović, kod nas u kuću i... Inače, naša draga prijateljica i moja kućna prijateljica, koliko znam i zakleta prijateljica vaše kuće, vaše familije. Dugogodišnja, mnogo puta je dolazila. I evo, Maševo, pozdrav Anđel. Dolazila je, to mi je ona pričala tu priču, da je, dok se zidala ta kuća, dok je deda nonstop je nešto prčko radio po dvorištu, i ona je došla i imala je neki problema s tim komšijom, mislim problema, on je nešto zadirkivao stalno, bio dosta stariji od nje, i ona kad se vraća kući, Steva nešto nju, a pa gde ćeš Anđo, gde si pošla, i deda je rekao, sad ću ja, i za 15 minuta je on ispisao
kako uvek ima Blokčić u džepu. Za 15 minuta je pisao tu pesmu i ponudio, ona se oduševila i tako je zove nastala. Eto, zapravo, kako spontano nastaju prave narodne pesme, naravno, kad ima ko da izvori, naravno. I sad ćemo čuti, eto, pesmu kao dokaz vaskrsnuća onoga što vredi. To je pesma Sviđaš mi se momče u izvođenju Vere Ivković. Da kažemo da je i ovo Danilova kompozicija na reči čuvene pesnikinje Radmile Todorović Udate Babić. Pesma kao lek. Vraćamo se druženju, uživo emisija Pesma kao lek. Moji dragi gosti su unuci Vere i Danila, Danilo i Miodrag Živković. Evo sada će malo Miodrag da se oglasi, a pričat ćemo o Veri kao baki. To sam malo pokrenuo sa Vladom, da kažem da je ona nesuđena medicinska sestra. Tako je. Jesi li ti osetio tu njen? Ja bih rekao, medicinska sestra nije samo zanimanje, ja bih rekao da je to poziv. Pazite, kad se kaže poziv, ima nešto božansko u toj reči. Znači, ti si pozvan od Boga da pomažeš ljudima. Čini mi se da je Vera to nosila prvo u sebi, pa tek onda na diplomi. Ne znam da se slažeš. Tako je, slažem se apsolutno. Bio sam jako mali, pa mnogi misle ne sećam se tih stvari, ali sećam se takako i bakine i dekine pažnje i da su bili stalno uz nas i da su nas pazili i čuvali. Tako da, s ponosom to mogu da kažem stvarno. Pogotovo njega koji je bio malo nestašniji. Igranje po dvorištu, pa padovi i rane. Inače, samo da kažemo da je Miško, koliko mlađi od tebe? 2,5 godine. 2,5 godine, da, 95. godište. A ti si 93. Drugo. Pa kalendarski, 3, ali... Znaš zašto pominje 93. Zato što je ta godina 93. Htelo te pitati, ne znam da se sećaš, ali ostala upamćena po tome što je kutija šibice u zemlji Srbije, valjda, i uvijek ostala 5 milijardi. Slušao sam priču. U vreme hiperinflacije. Da. Tako da je verovatno tvom dedi ili tvojoj babi, kasnije možda i tvom ocu, kad je malo počeo da se rucka, trebalo možda mesec dana svirke da ti kupe jedne pelene. Po nekom mu slobodnom proračunu. Slušali smo priče. Jeste, teške priče, a sad posle teške priče, evo sada ćete čuti kako, pa sigurno jedno od ovako pevački najpoznatijih verenih pesama, novokomponovana pesma Danilova na Zaharove reči, i dala sam ti oči vrane, donosi Danilo Živković. Pesma kao lek. U spomeni čast Vere Ivković, sa mnom su Danilo i Miško Živković. Danilo, evo večeras pokazuješ deo svog, da kažem, raskošnog vokalnog umeća. I pitaju se ovde, evo i ove moje neke koleginice, ne neke, nego najbolje na svetu, naravno, rekoh neke zato što su izuzetne. Zašto te nema više na televiziji, a počeo si onda kao neki? Ne znam, tamo neki ili neke zvezde, zvezdice. A ja kažem, Bogu hvala što si se u startu mnogo različio od njih. Pa, hvala vam od srca na tim lepim rečima i slažem se s vama. Isto tako mišljenje delim ja i moja porodica. Drago mi je što je ovako ispalo. Naravno, postoji tu žal što me nema više i što ovo nije kao što je nekad bilo i što ja ne mogu ovako da donesem kod vas pregršt ploča i raskoš. Da se pohvališ sama nekom diskografijom, ili? Jeste, ali tako je vreme i mi tu ne možemo ništa. Možemo da očuvamo tu lepu staru pesmu, da pevamo kako su nekad pevali naši stari. A to što me nema, to, šta da kažem, zaslužno je ovo stanje i ovo vreme. Imam utisak da ti nije baš nešto mnogo žao što te nema tamo kod nekih. Ne bih. Jer ja imam utisak da mi više liče na reality programe nego na muzičko zabavu. Tako je vreme došlo da je to sad najgledanije nešto i eto, to prolazi. I teško našem ukusu ako je to tako. Da. Ja počinjem ozbiljno da se brinem za naš ukus ako je to najgledanije. Nečijem ukusu je to sasvim super. Ja se svojim rejtingom nikad hvalio nisam, ali ako treba sa njima da se takmičim i da bi sad ovde treba da se gađemo možda porcijom pasulja da bi bili gledani ili...
ne znam čime sve. Malo... Jesi ti razmišljao šta treba mi večeras da uradimo da bilo dan? Malo ko može sa tim da se igrači. Jel da? Malo ko može. To je dostiglo neke razmere nenormalne, ali drago mi je što nisam deo toga i uopšte ne želim. Imao sam naravno i neke ponude i priče i pitanja kako bi ovo, šta bi, ali ja to ni ne želim, ni ne mogu i nisam, tako da. Nisi deo toga, svaka čast na tome. A u nastavku druženja, poštovani prijatelji, da mi čujemo pesmu, ovde moram duboko da zastanem i da uzdahnem. Kada bi me neko pitao opet jednu pesmu od novokomponovanih Verinih da izdvojim, ja bih izdvojio jednu, možda čak i njenu najmoderniju pesmu, koja opet zadnjih godina hvata zamajac, ne znam kakvi su utisci vas dvojice, to je pesma O vetrovi južni. Ja ću sada pustiti snimak gde to Vera uživo peva, pazite, mnogi kažu da je Iliđa, nije baš Iliđa, ali je festival, zvanično je nazvan Sarajevo 85. godine. I čini mi se da pesma se sve više zahukta. Jel imaš utisak zašto? Imam, baš je možda ovo stanje i razlog što ljudi, ajde tako da se izrazim, kopaju te stare pesme, upravo, da bi malo osvežili uvo i da bi... Da znaš ono da je tako. I mogu da ti kažem da su je uveliko iskopali. Da. Baš su je iskopali, sve se više to traži, a mi ćemo sada u emisiji Pesma kao lek pustiti, dakle, snimak gde Vera Ivković uživo peva pesmu O vetrovi južni, a za one koji još uvek vole stari dobri radio, naš stari đedo, kako ga ja zovem, Radio Beograd, u kultnoj emisiji Karavan, gotovo u svakoj trećoj emisiji pušta ovu pesmu, ja kažem Bogu hvala da ima neko i na Radio Beogradu da se seti ovako neke lepe pesme. Pesma kao lek. Inače, ja se krstim mnogo više u negativnom kontekstu kad pomenem RTS, jer sam gledao ovaj cirkus od 60 najlepših pesama, moram da ga nazovem cirkusom. A evo zašto cirkus? Zato što je tu, na primer, ušlo nekoliko pevača koji stilski nemaju blage veze sa pesmom koju su pevali. Pa ću navesti primer. Snijeg pade na behar na voće, peva Nenad Knežević Knez. Na tom isto verte, evo ti se smiješ, i treba da se smiješ na sav glas. To bi bilo isto kao kad bi iz groba ustao Arsen Dedić da peva pesmu Šumadio ko bi tebe ostao. Ja sad javno kažem kolege sa RTS-a, a lal vam Vera, kapa vam dole i svaka vam čast. Na promašaj, zaista ne. Jer pazi, ako biraš 60 najlepših pesama, da bi pesma bila lepa, onda se pamti i po interpretaciji, složit ćeš se. I kako je moguće da neke pesme koje su zakucali u narod, lupam i Buca, i Šaban, i Tozovac, i Kvaka, ne pevaju ti pevači, nego pevaju, ne znam, ja tamo neke zvezde Granda, ali dobro, to je već njihov problem. Idemo mi sada na pesmu čiji je naziv Pesma to je život moj, koju si ti maestralno otpevao i večeras za ovo druženje u emisiji. Jel možeš da kažeš posle ovih nekoliko pevačkih svojih godina, gde si se već i pokazao i dokazao koliko vrediš i na koga si povukao, da će pesma biti tvoj život? Mogu. Jel da? Pesma je znači, moj. Već si se opredelio, ono, definitivno. Jesam, pa to je naš poziv. To je ono što i osjećamo i što teče kroz nas i možemo to obojica da kažemo. I drago mi je što si upotrebio reč poziv, rekao sam to u jednom momentu, to mnogi ne znaju, u toj reči poziv ima nečeg božanskog, znači ti si pozvan. Da. Da to radiš, da. To što radiš. Mislim da jesam. Mislim da jesam i mislim da je to onako kako treba. E sad, ovaj malo mlađi brat je malo večera skromniji, malo ćutljiviji, pa da mu sad damo priliku. Kad si se latio tog svog instrumenta klarineta, a mnogi kažu da bi trebao za početak da budeš ono, makar kao Boki Milošević, ne u smislu talenta ili muzičke obrazovanosti, nego u smislu da možeš, na primjer, da pojedeš pečenog vola da bi to svirao. Gledajući te, nemam takav utisak. Pa u principu, nije se nikad polemisalo o tome, uvek je svim profesorima bilo glavno to sviranje i da bude, uvijek da kažemo... Uvijek je mogao pojede pečenje. Da, uvijek je mogao, da, to se ne da primetiti po liniji. Makar pečenu kofu, znači. Tako, da, za početak to. Da, za početak oboje. Mada, do duše, mnogi kažu i pile nije loše, ali je problem što ima mnogo salmonele. Tako da vi koji volite piletinu, moj vam je savjet, ovako kao iskusnog već
strelca, da tako kažem, vratite se vi stare dobroj koki, jer bez stare koke nema ni dobre juhe, kažu majstori kuhinje Stevo Karapandža i ostali, i tako dalje, i tako dalje. A mi ćemo posle pesme, pesma To je život moj, naravno, koju tek treba da čujemo, da vam još jednom preporučimo, poštovani prijatelji, da pesma bude i vaš život, bez obzira da li ćete se baviti pevanjem ili sviranjem, dovoljno je makar da je volite, da iskreno osjećate, i vaš život će biti pesma, bez obzira što se ne bavite ni pevanjem ni sviranjem. Pesma kao lek. U nastavku druženja emisije Pesma kao lek u spomeni čast Vere Ivković, evo sada ću nagovestiti jednu pesmu koja otprilike leže po onom sistemu našeg akademika Duška Kovačevića, koji je u legendarnom filmu Ko to tamo peva izgovorio čuvenu rečenicu: pesma to ti je kao i ljubav, ako ne legne u pravom trenutku, kao da i nema. Mi živimo u jednoj totalno pokvarenoj klimi, kao na Wimbledonu ili u Maleziji, gde iz ono vedra neba odjednom se samo nešto sruči, tako da su sada u pomoć pozvane i dodole u zemlji Srbiji, jer više ovi protivgradni ne znače ništa više u smislu otklanjanja nedostataka. Vera je snimila 80. godine prelepu pesmu Oj oblače, nemoj na orače. Si imao priliku da je čuješ nekako? Kako nisam. Tata je baš spremajući sve ove stvari za vas, a i ranije, pošto mnogo tu moralo da se prijavi, diskografije i čuda, puštao sve to i sve imamo onako po redu ispisano i sve smo slušali. Hoćeš da kažeš da je tebi skoro svaka Verina pesma manje više, neću da kažem, da je znaš da pevaš, ali da si je čuo... Ne smijem da se usudim da kažem sve, jer toliko toga su njih dvoje nasnimali zajedno. Da, znaš. Većinu da, ali ne smijem da kažem sve. Baš svakog. Čak neke se i tata zapita kad li je, koja godina. Kad li je, da. Jeste, mnogo ima stvarno ima baš tako. I evo, poštovani prijatelji, da mi na neki način i večeras učinimo ovim anđelskim glasom Vere Ivković jednu gradonosnu, povoljniju situaciju uz pesmu koju ćete sada ekskluzivno prvi put čuti, ne sa ploče, nego je to Vera pevala na koncertu legendarnom Obrenu Pjeoviću u čast, u dvorani Doma sindikata, uz orkestar pod upravom maestra Dragana Aleksandrića, da čujete kako pevačka diva uživo donosi ovu prelepu pesmu, koja nije, da kažem, stvorena i napravljena da bude hit, nego je u startu zamišljena kao umetnička srpska narodna pesma. Pesma kao lek. Nekadavno, u vreme druženja i sa Verom i sa Danilom, kada su mi bili dragi gosti na svim radiostanicama na kojima sam radio, mogao sam da primetim da je nekako Vera bila neverovatno tiha i povučena i u svom životu, a naročito u medijskom nastupu. Prosto kada mi je bivala gost na radiostanicama, morao sam kleštima da je vadim reči. Ali zaista je bilo tako. E sad, sećate se obojica, je li znala makar u nekim trenucima da se malo više otvori i da ovako makar u kući da pokaže svoje emocije i svoju rečitost? Ja sam večeras pomenuo da je čak pisala jedno vreme i za večernje novosti svoje dnevnike. Da. Što se od Vere nije moglo, jel da, očekivati. Da. Pa, Miško je malo pre rekao, mi se u principu nećemo nešto mnogo toga, jer jedan veći period pred sam kraj je bila i u domu i obilazili smo je 3-4 puta mesečno. Međutim, ono što sećamo, eto opet, nažalost, ta neka ružna i tužna sudbina koja je zadesila familiju, možda je sve to sputalo u tu stranu i navelo na tu ćutnju i možda je tako njoj bilo lakše, jer ja mislim i verujem da su to najveći razlozi toga. Mislim da pre toga, bar po pričama tatinim, znam da nije bila tako. Davno, na početku. E sad, to sve što je poteralo i što se desilo, možda je to doprinulo, verovatno jeste, ali eto.
svakako. Ali koliko se sećam i tih nekih zlatnih godina, 70-ih i 80-ih, na radio stanicama malo se šta mogu izvući od nje. To moram da priznam. A sa druge strane, pošto sada stižemo do antologijske pesme Šta je s tobom, Radovane, baš sam u tom smislu hteo da napravim jedno sjajno podsjećanje na verinog životnog saputnika i legendu narodne muzike pokojnog Danila Živkovića, koji je i kompozitor i pevač i mnogo toga u narodnoj muzici. On je naime stvorio tu pesmu Šta je s tobom, Radovane, i kao kompozitor i kao interpretator. I sećam se kada smo pričali o toj pesmi, mene ta pesma uvek nekako kopkala i samim tekstom. I ja sam pitao svog prijatelja pokojnog Danila, je li Danilo, da li veruješ da se ikad Radovan može popraviti? On je samo pružio ruku i rekao mi, neću da ti kvarim odgovor pitanja. Neću da ti kvarim pitanje odgovorom. Da. Tačno, tačno. Pa lepo je to rekao. Lepo je to rekao. Ja, meni vrlo često tu pesmu traže i na svirkama, nastupima. I ti si je uvrstio, jel da, u svoj repertuar? Uvrstio sam je, baš je onako. I mislim da niko ni ne želi da sazna tko. I to ti je dobro. Da, mislim da niko ni ne zanima. Pa evo, neka ova emisija, poštovani prijatelji, posluži i vašem razmišljanju, koje sam i večeras otvorio, eto, posle toliko godina, a to sam pitanje postavio, sad ću reći, tačno, sećam se, 97. godine, na tadašnjem Studiju B. Eto, i Studio B je nekad imao radio. I puštao narodnu muziku na njemu, za razliku od ovog današnje koji ne bi da komentarišem koju vrstu muzike pušta. Dakle, Šta je s tobom, Radovane, uz glasno pitanje vama, a vi ćete mi možda jednog dana reći vaše odgovore, šta mislite, da li se naš Radovan ikad može popraviti? Pesma kao lek. U odbranu svoje, da kažem, početne teze sa početka emisije da je za mene Vera Ivković najbolja pevačica narodne muzike svih vremena na prostorima bivše Jugoslavije, reći ću još jedan argument zašto to mislim. Dakle, ne samo da je istovremeno pevala i slatko i intonativno savršeno, nego je po širini svoga opusa, ja mislim, opet bila nenadmašna. Uzmite, na primjer, bilo koju pevačku divu, pa se zna, ne znam, Lepa Lukić je ono, Rođeni i zakleti dvojkaš, u čemu nema konkurenciju, ne znam, Silvana Armenulić je urbana legenda, međutim, Vera Ivković je, za one koji ne znaju, pored toga što je šumadijske pesme nekako teku kroz gene, maestralno pevala i makedonske pesme, i vranjanski Karasevdah, bosanski sevdah, da ne pričam, pustio sam za večeras pesmu Moje Dilbere, a gotovo svaku bosansku sevdalinku je donosila maksimalno autentično, da ne pominjem kako je pevala Vojvodinu, a ja sam za večerašnje druženje pripremio čak u jednu novokomponanu starogradsku pesmu, koju je Danilo sam svojom rukom i svojom dušom napisao, spremila sam večer u mome dragom Dilberu. Dakle, i po širini repertoara Vera Ivković je bila nenadmašna, a kakav je profesionalac bila, svedoči i ta činjenica što je bez obzira na to kaljenje i da kažemo i u Đerdanu dugogodišnje, što nismo pomenuli, naravno, na koncertima, gotovo Miško pred svaki nastup znala da stane pred ogledalo. Tako je. To je priča koju smo često čuli od tate, pošto sam bio mali pa se ne sećam totalno toga, ali tata je pričao da je vrlo često pred nastup stajala pred ogledalom, vežbala taj nastup, pokret, da bude maksimalno predana tome, tako da to je nešto što sam se stvarno divio tome i s poštovanjem smo prilazili tome. Što je samo dokaz, da kažem, nekog profesionalnog perfekcionizma. Tako, da. I evo sada da čujemo zaista, kao što rekao, tu sjajnu, sjajnu starogradsku pesmu, čiji je naslov Spremila sam večeru mome dragom Dilberu, gde će Vera pevati uz jedan ansambl gde se čuje i taj tvoj makar i raštimovani klavir. Ovo je baš onako jedan 100% starogradski orkestar pod upravom legendarnog Branka Belobrka. Dakle, Spremila sam večeru mome dragom Dilberu. Pesma kao lek. Ovo je, da kažemo, vreme u kome
raznorazni muzičari, raznorazni muzikanti ili kako li se sve ne zovu, pevači i pevaljke naročito, više polažu pažnju nekakvu na styling, nego ako hoćete na samo pevanje. Ali kad je styling u pitanju, Vera je, Boga mi, imala čime da se pohvali. Njoj je bilo potrebno možda 300 kvadrata za sve te njene. Jel da, ali nikad dosta. Nikad dosta. Imali smo priliku da sklanjamo sve te stvari, da čistimo baš jednu sobicu malu koju je to sve stajalo. To je bilo, mi smo 3-4 dana iznosili. Tu su bili kompleti, šeširići, to je sve cakom pakom bilo. To je svaki put je moralo nešto drugo. Eto vidiš. Dakle, da ne poveruješ, eto koliko je jedna, složit ćeš se, skromna žena, vodila računa. Mnogo. O tome kakva će izaći pred publikom. Mnogo. To je samo dokaz koliko je volela svoju publiku. Poštovani prijatelji, eto za sam kraj, pošto rekao da će ovo biti veče i romantike i akustike, čim čovjek pomene romantiku, šta bi drugo nego da se vlati nekih crno-belih požutelih slika. A kako to zvuči, baš setno. I evo sad i za vas dvojicu možda je zgodno pitanje, možda znate i ne znate ovu sliku, ali u svakom slučaju pitanje glasi, ko je na ovoj slici? Naročito me zanima onaj ko dače u naručju, ko je onaj momak? Otac. Znači, to je Vlada kad je imao koliko, možda nekoliko mjeseci ili da? Po dan i nepunih godinu dana. Sigurno. Eto, tako su izgledali Vera i Danilo i mlađani Vlada Živković. E, ovo me u srce dira, kažu da svako pamti prvu ljubav, a ja sam se prvo zaljubio, i vas dvojica to da znate, prvo sam se zaljubio u radio pa u devojku. A taj radio je bio, evo koji, legendarni radio Šabac. Mi smo imali u to vreme čuveni festival putujući narodne muzike, Jesenja revija narodne pesme. Eno, piše tamo, legendarni žig radio Šabca, i moram priznati da su i Vera i Danilo ostavili velikog traga na u to vreme najslušanijem radiju na prostorima bivše Juge. Vera Ivković, još malo crno-belih varijanti. Jedna dama koja, rekao bih, i kad je bila tužna, imala je nešto plemenito u svom pogledu i u svom licu. Opet malo crno-belih slika, to su te neke legendane Verine, ajde da kažem, koncertne, naravno, prilike. I ovi divni ljudi, da kažem i u nekom porodičnom ambijentu, moji dragi prijatelji, komšije i saradnici Vera i Danilo. I evo, još nešto da kažemo, eto, za sva vremena, ostaće zapisano, a ovako je Vera ušla u diskografiju. Eto, to je njen prvenac, 67. godina prošlog veka, sekste Duška Radetića, nema sad vremena, naravno, da čitam numere, ali ću samo pokazati sve te fine, fine omote i možda samo poneki hit, da znate na kojim je pločama. Evo, to je već opet kraj 60. godina i ovo je prvi praktično Verin hit, Muž mi pije, ali se krije. To su već početci 70. godina, Grli me, ljubi me, evo da pokažemo. Vesela sam, lepa žena, možda drugi po redu hit. A onda već idu neke pesme gde se Vera čak i potpisuje kao autor. Ne verujem baš da je mnogo komponovala, ali to je čisto pokojni Dačo zbog poreznika, pa da malo smanje porez. Pa to i vi ne znate, pa da se ne lažemo, pa iskreni smo ljudi, naravno. E, pazite, ovdje je zanimljivo što su na ovim prvim pločama mala ploča, pazite, a velika rupa u sredini, a ima 4 pesme na njoj. A danas se snimaju singli. Vidiš, ti to vraćaju se singla, ali nema više li ploče. Gde sve piše, ti sad snimiš, kada snimio sam, kaže, snimio sam ploču, pa gde ti je ploča, pa kaže, donuo sam ti na flešu, hvala lepo. Ne računam da si je snimio, ako si dobro. Ovo je to, kada si, znaš? Da. Dakle, Čuva Jana, Lubenice, se slažeš da je to letnji hit za sva vremena? Jeste. I još uvek se slažeš. Dok ja pokazujem ove omote, reci mi otprilike, posle ovih nekoliko godina pevačkog iskustva, koliko si pesama već naučio da pevaš? Jel imaš neku brojku? Znaš, o, vole da se hvale tvoje kleve. Znaš, kaže, ja znam 5.000, znam 15.000 pesama. Stvarno. Jel imaš neku predstavu ti onako matematičku? Koliko si ti pesama? Ne znam, stvarno, da lupim. Pretpostavljam od Vere i Danila da znaš makar 50. Znam. Nisam pretero, i više. I više znam. Ali ti si skroman dečko, ali... Ali uopšte, stvarno, ne znam. Nisam razmišljao o brojkama. A i nisi brojila. A možda si u pravu. Slušaj, ako ti pesmu vežeš sa matematikom, onda tu... Nema pesma ništa.
Nema ništa od pesme. Mora makar neke. Eto, u finišu, na primjer, ovo je prva Verina. LP ploča sa kompilacijom sa singlica. Da pokažemo i taj blaženi osmeh. E, ovu ploču želim da istaknem. Samo da pokažemo sad ove neke kuriozitetne ploče. Dakle, cela ploča sa vojvođanskim melosom, pazite. I šta ću nane, i sovečice, devojčice, i čuvi rovina zvora za rudi, i džuvegije, i ajte, ajamo, momci, cure. I ovde je ova jedna od prvih verzija pesme Moj Dilbere, kud se šećeš. I da pokažemo još jednu ovakvu. E da, molim vas. Iz poštovanja prema ovoj pevačkoj divi, PGP RTB je 80. godine prošlog veka izdao duplericu. Evo prvo da pokažemo i jednu stranu duplerice, i da pokažemo i drugu stranu, i da pokažemo unutra. Pa ovdje dođe ko knjiga, vidiš ti. E, tako je to bilo nekad. Veruj mi da mi dođe nekad, pazi, kad se sad nađem u studiju, često puta kaže, znaš, kaže, ovo je vreme kompjutera, znaš što je savršeno, međutim, u kompjuter uđe virus i bup, nema emisije. Pa da je emisija, čoveč. I onda kažem, e da mi je da se vrate gramofoni i ploče. Evo. Mladi ste vas dvojica, ali podelit ću sa vama u ovoj večeri romantike. Vi niste imali tu priliku koju smo mi imali tamo negde generacija 68. Što bi rekao moj uzor Arsen Dedić. Ej, kad pozoveš nekoga, ajmo kod mene da slušamo ploče. Šta je sve to značilo? Da. Šta je sve to značilo? Ajmo kod mene da slušamo ploče. Želim vam obojici da istrajete i da u svoju dušu upijete još i od Vere i od Danila i time ćete porasti verovatno u istinske umetnike kojima ova Srbija trenutno, moram priznati, da oskudeva. Hvala ti puno što si mi ulepšao emisiju. Hvala, hvala srce. I evo za sam kraj, pre nego što se pozdravim i sa Miškom, samo da kažem da ćemo čuti jednu tvoju novokomponovanu pesmu. Koja je to pesma, evo da kažem? Novokomponovana pesma, reč je, pa je mogu da kažem, pesmi koja je rađena onako malo na starinski način, baš tamburaški. To je bila pesma koju sam dobio od produkcije televizije Pink, je posle takmičenja, jel, i radio je Mirko Gavrić, kompletno autorsku pesmu i želeli smo, bilo je tu nuđeno svašta, ali ja to nisam prihvatao, ovo je bilo onako nešto najpribližnije što sam hteo da donesem. Tako je. I ovo je, baš ste čuli, nešto što bi imalo smisla sa svime čime sam se predstavio u celom takmičenju, tako da eto po i što našem... si zapravo ti, da jeste. Kažem, stilski to si ti. Jeste, jeste. Hvala ti Vera na tome, a tebi momčino želim da u svom instrumentu nadmašiš. Ajde ovako da te pitam, jesi li imao nekog uzora pre nego što se oprostimo, kad je klarinet u pitanju? Pa jesam, naravno. Svakako da je to, mislim, uvek svima ko se bavi ovim instrumentom, Boki Milošević, ali sem njega i svakako Dragan Grujić. Bravo. Pošto sam kod njega, u principu, učio sviranje narodne muzike i ovom prilikom bih ga i pozdravio i do neba bih mu se zahvalio, jer sve ono što sada znam sam naučio od njega i od naravno i drugih profesora koji su mi predavali u nižim školama, ali... Što se narodne muzike, veliki uticaj od gospodina Dragana Grujića. A ja ću samo reći, poštovani prijatelji, Bogu hvala da romantika i akustika nije zamrla. Ako biste hteli da je vidite i čujete uživo, pravac Velika Skadarlija. Ivo Andrić je davno rekao da ako postoji raj, on po svojoj prirodi nije stvoren za čoveka, jer čovek je biće više propadanja nego li spasavanja, govorio je Ivo Andrić. Ali ono što čovek najviše može da očekuje kad je raj u pitanju je da mašta o raju. Ja maštam o tome da rajske ptice pevaju, makar kao Vera Ivković. Pozdrav. Pesma kao lek. Pesma kao lek. Zaborav sve leči, a pesma je najlepši način zaborava, jer u pesmi se čovek seća samo onoga što voli. Autor i voditelj emisije Goran Milošević. Thank you.
A ja sam tu, dragi prijatelji, da vam pesme skromno najavim, preporučim i pre svega na zdravlje prepišem. Pesma kao lek.